Prosím, ljudi, došli u moj novi video, ja nas tu na Tomosu, na Njijama, to jest u šumi, evo tu je kaciga, normalna oprema. Idemo danas neki mali motovlog bacit. Idemo se vozat tu po šumi. Evo ga, kaciga na glavi, stavljamo žicu od svječice na svječicu. I sam da zakopćam kacigu da vas ne udara. Nadam se da me čujete.
ljudi. Isus. Pogledajte, struja u ogradi. Skoro sam se zabio u to. Oj, oj, jel vidite struju? Isuse, Bože, ja sam se usrao. Pogledajte koliko sam ja zapravo blizu stao tome. Skoro sam se zabio. Sad sreća pa sam napravio u prošlom videu košnicu pa sam mogo sad. Nisam imao košnice, ode ja u struju, bajo moj. A joj, ej, ljudi. Ovo je stvarno. Isuse. Vidim tamo neke aute, tamo je bilo dosta ljudi. Ali tu ima neki auti. Da nije neko pleme. Idemo do tog plemena se prošuljati. Idemo. Evo ga ljudi. Evo ga ljudi. Sakrio sam tu motor. Nadam se da me nisu čuli. Idemo sad polako do žutog plemena odavde negdje. Ne znam ko su oni. Ne znam ni šta tu rade. Sam da mene ne napadnu neki čagljevi jebenti. Ko su ti ljudi? Onda me ne vide. Eno, tamo su. Tamo su, tamo su. Idemo. Idemo još malo. To je neko pleme, ljudi. Probat ću im nešto ukrast. Tamo. Vidim neko pivo. Korona. Evo ga ljudi, uspio sam!